Kola to bila? Ko? Ko prava? Ma te, bro, neće neko da iznosi laži o meni na televiziji nacionalnoj, si ti bolestni. Pa znaš ko si, šta si, bro, ja da puštam, bre, ovo. Pa znaš ko si, šta si. Da te ona, da te ona ispovociš, jesi normalno. Ne, bro, ona upriče Mariju Anu, alo. Znaš ko si. Teman tu i čao. Pa vidjet ćemo da li je rekla. Če mi je neka seljančura iz... Seljančura iz Pukovca me, zalaže za mene. Tu. Jebe mater, više, tri put je puštao, tri puta to. Znam. Dolazi mi svaki put, izvini, znaš da nije tako, znaš da ovo. Da, da. Nervozna je. Boli me, bre, kura što je nervozna, bre. Jebem li joj mamu, pičku smrdljivu, bre. Ne verujem da je to Ana Marija izvan. Sad ću da kažem lepo, mlađi. Se oglasi Ana Marija. Sad ćemo da vidimo. Džomla, sutra, brate, zoveš Mariju Anu lepo i vidiš o čemu se radite. Ništa, nemoj da se sekiraš. Ako je A rekla od ovoga. Pa gde je rekla da li stvarno misli da je ovo psiho... Ja ti samo lepo kažem. Vidi, a znaš šta to može da bude? Da je ono lupama kad se bili zajedno, da je bila neka svađa, nešto, pa da je ona ono... Znaš ono ženske kad izmišljaju priče, kad lupetaju... Zabole me bre, kurat, šta je bilo bre? A ovo je psihopata, brate. Ako je rekla, lepo na sud, pa će nemoj da se sekiraš, sutra ću ja da je zovem čim izađem. Alo, tri puta je puštate. Nemoj da se sekiraš. Ako ti kažem, znači, nije devojka sigurno normalna i da je tako nešto lupetala. Ovo je psihopata, bre, bolesna. Zato što su je digli juče kad i mene kapiraš, brate, zato sad skače. Šta je rekla ona? Šta? Marijana mi je rekla, bojim se da možda voli muškarce kada je izašu iz WC-a, osjeti mu se muški parfem. Vidiš, brate, da je bolesna, jebote. Dole. Pa jebote, pa šta, pa svako prsne ovde iznad, brate, jel' ti normalno? Alo, ona priča o svirci. Znači, ja sam izašao iz WC-a na svirci, kako je jedna mogla da šta, došla ovako i pomirio sam i kurac? A viš da je bolesno? Pa to mi ti pričam tebe, ali neću dozvoljam ovakve stvari, neću da dozvoljam. Sutra ću da zovem, pričaš to, će boli me kurac. Izjavit će Ana, Marija i šta se sekiraš, brate mili. Ti se nerviraš zbog ove psihopate, kapiram te da bi svako bi popizdao. Svako bi popizdao, prešao si svaki put, izvinjavala se toliko puta, ja sam bio svedok, izvini Fićo, ja tako popizdim, alo, četiri. 5 godina sam u ovom sranju, nikad ništa tebe. Kapiram te, nemoj da se sekiraš, ajde, sutra ću ja da je zovem. Drugo bre, i ona ti je sa šebezom. Nije od 5 meseci. A nije, ja znam da nisam kriv, bre, Tara, kad ti kažem, bre, čoveče.